pozdrav veliki ljudi, evo mi smo u Sarajevu. Fatima, kako se osjećaš u Sarajevu danas? Lijepo, super. Lijepo, kako tebi Sarajevo izgleda, vidi lijepog dana? Prelijepo, i sunce, i boš, i sve. Jana, kako je tebi u Sarajevu? Krasivo je gorat, no još ovo vidim. Sad imamo da vam kažemo da vas danas očekuje mnogo, mnogo dobrog programa. Samo nas pratite, gledajte šta će se dešavati ovih dana, pošto smo duže vrijeme u Sarajevu. Budite tu uz nas, a mi ćemo vam dati ono najbolje. Sad trenutno vodim ove dvije ljepotice na profi šminkanja, ja idem na masažu, dvije djevojke me masiraju. Pozdrav veliki. Znači, danas kreće dan iz bajke. Dobar dan, kako ste? Kapad, gde ste, devojke? Kako ste? Kako je bilo jutro? Šta ima? Ništa, idite, uživajte, ajde. Gde ste, nadine, kako si? Zdravo. A kako se osjećate? Kako? I su lepi dani? Stvarno. Nema vreme. Jesi li mogla da zamisliš da ćeš nekada ići na tretman lica, da ćeš ići u kozmetički salon? Da? Čekaj, moram vam jedin da pitam, jesi ti bio nekad na masaži? Toliko si prošao? Jesam na pravoj masaži. Jesam u Njemačkoj. Aha. Znači ovo je drugi put? Znači biti drugi put masaža. Posle idemo, znate da idemo na žičaru? Da. Koja je jedina žičara koja je napravljena, prva zapravo tog tipa. Jesi bila tu nikada, nisi bila? Nisam. Gde si, Jana? Dođi kod nas. Ajde, krenite. Jeste li spremni? Koliko ima da otiče? Da se osjećate lepo. Ajde. Ajmo lagano. Hvala, to je više džentlmen, tako ono sve. Ja sve ovo ću tebe da osvojima, ne mogu. Jeste li vi spremni da ove naše devojke da se malo opuste, da im bude... Imao je ovo kao kuće veliko. Mislim, ja znam, kad god ode žena bilo koji u kozmetički salon, osjeća se mnogo bolje. Zamislite prvi put u životu. Jel Medin je spreman za masažu? Jesam. Vidi kako ovdje čim uđeš, već je ovako atmosfera ovako. Ili imaš nekako lagano za masažu? Ja ću sutra doći. To je kolekcija za masažu. Šalim se. Znači, kolekcija mene masi. Da. I sad, ako uspiješ da je osvojiš... Ne, to je profesionalizam. Nemoj to je devojke naše da se... Ne, on je rekao da traži treću ženu. Ako uspije... Znam. Onda ćemo četiti. Ne daju mu to treću. Ne daj. Možda dozvoli. Jeste ljubomorni sada zbog masaža? Masaž možda. Masaža može. Da. A treća ne. Nije. Ti malo jesi. Ajmo, spremni smo, mislim da možete da krenete. Jedno čekam da vidim kako će biti. Ajde. Jedva čekaš sada masažu. Jedva čekam, Boga me. Čekaj, kakav problem imaš? Boli me samo ovdje između plečki. To sam... Aha, u redu. Uvredio, valjda kad sam rezao drvama od toga. Dobro, možemo onda gornji dio. Masažu. Možete gore glavu, gore imate za odjeću. Sad ću se ja razbijem što bi Jana rekla. Ključi ja, hajde. Žana, jesi bila nekada u kozmetičkom salonu? Se zahvalimo naravno salonu Beauty Secrets i Beauty Studio koji nam je omogućio da vi budete danas ovde. Jeste li išla ranije na tretmane? Suda nije, a vše u Ukrajini bila. U Ukrajini jesi? Da. Da. Ali ovde kako si došla? Nije bila ješće nikada. U Nemačkoj? Njemački tože nije bilo. Nisi bili tamo još? Ne. Šta kažeš, Fatina, tebi je prvi put? Prvi put. Da. Sanja, ja kako ćete sve ići to. Kako je bilo još u šopingu? Super. Stvarno. Da. Jesi li pomagala jedno drugoj? Koja će šta? Bila tak, što vot ona hoćet. Aha. Puskaj vybirae to što vot ona hoćet. Sve je bilo što ona da. Hoće. Ства. И за тебе бирала она стари. Понимаешь, да, точно так же. Ага. Если бы я помогала, что там может быть бы не понравилось? Понимаете? Сади все разумела на краю. Я заразумела на краю. Может быть, вот
просто хотелось так, чтобы она сама вот выбрала, что ей лепо. Ага. Вот. Я лепи ствари одобрала? Да. Jel vidjeti stvari? Da. Da, tako da ste mirovne želite nositi. Patike, da, ne minjamo. Šta ste se uzele, patike? Ne, farmerice. Ne minjamo tubar. Ja, pa lepo, jel uživate u Sarajevu? Kako reaguju ljudi kada vas vide? Kako reaguju? To tako da reaguju, možda foto. Jeste li pri... Stvarno, tražite da se fotografišu. Da. Jeste li očekivali da će biti, da ćete biti baš toliko popularni u Sarajevu? Ja, šta ti kažete? Iskreno nisam očekivala da ćemo tako u nas, ako se rodi god makneš ljud, možda slika. Koliko njih ti je tražilo kralja? Ja sam čula da svi živi gdje god da odete, svi se slikaju sa. Pa juče jedna desetak stvarno što je prišlo i možemo slikati, možemo. Kako ti, kako ti paše ta popularnost? Pa lijepo. Je lepo? Jes. Ja se okreću za vama? Jes, već je bukvalno cijeli shopping, ja sam za nama. Stvarno. Da, jesi li mogla da sanjaš nekada da ćeš postati zvezda? Da ćeš ići u Sarajevo, da ćeš ići na ručak, da ćeš ići u kozmetički salon? Pa, bukvalno kod djete kad si bio, da. Već pa neki peti, šesti razred, maštala sam o tome, ali mislila sam da neću nikad. Ali si onda digla ruke od tih želja? Jes. Aha. I sad na jednom, ono, hvala salonu što je nas prihvatio, što je... Jedno čekaš. Jedno čekam. Jana, evo i ti si, živjela si u Ukrajini, u Nemačkoj, pa si došla ovde. Da li još te kada si odlazila iz Ukrajine, iz svega toga što se tamo desilo, da li si mogla da uopšte zamišljaš da će ti život krenuti nekim drugačijim tokom od kad si krenula s Elmedinom? Ja poняла vaš vopros. Нет, я никогда даже не думала, не размышляла. А уж ты не могла да замислиш. Да. И какав је осећај бити препознатљив? Знаете, это как-то всё... Ново. Я могу да вам кажем да зрачите већ, а тек треба да третман, да одете на третман, за којим ћете заблистати, али стварно сте некако срећни. Jeste li srećni nego prvi put kad sam bila kod vas? Da. Žičara, jeste li videli nekada samo preko telefona ili kako izgleda? Ja nikada nisam bila. Samo preko mobitela. Jesi, to me raduje. Žičara iznad Sarajeva. Idemo u... kako da joj objasnim? Žica i od Ruha. Da, i onda ćemo vidjeti celo Sarajevo. Eto, ja mičtaju posmatrijeti. Da. I ispunit ćemo još jednu želju. Ja sam se dogovorila juče sa ljudima iz muzeja, tako da ćemo da vidimo svetlosnu izložbu sutra. I ja se tome radujem, ja nikada to nisam videla. To je bila tvoja želja. Da. Čovječe, sve želje sam se ispunila. Šta ćemo posle? Jel, Medinu se neće ispuniti želja ili hoće da rađe još jednu ženu, ja mislim da mu ne treba. Ne treba. Dostatak. Jer zaslužuje masažu. Masaž daju. Masažu. Dobro, ništa, ajde, pričat ćemo i sa njim posle. A vi uživajte. Pazi, hvala. Malo pre smo pričale sa vlasnicom salona i predložila je da Fatima i Milijana, ako hoće, da odu u solarium. Ti zapravo nisi ni znala šta je solarium, nisi nikada čula. Sam maskama vidjela. Stvarno, kako ti deluje sad ovako? Lijepo. Očekujete sunčanje? Jeste. Ništa, ti se pripremi. Znaš kako treba, sad sve su ti objasnili. I opusti se 3 minuta tamo da ne izgoriš i da malo dobiješ bojicu. Može. A? Može. Ko zna šta vas tek čeka? Možda će biti svega i svačega lepog. Jedim, da. Ovo je možda uvod samo ono što će se desiti možda na leto ili... Možda. Bi si bila nekada na moru, nisi? Nisam nikada. Nikada. Ko zna šta se može da bude, vidite. Toliko ste postali popularni, toliko ljudi žele da vam pomognu. Yes. I da vam ulepšaju život. Pa kao, hajde da ti ja ne zadržavam više, uživaj. Važi. Važi. Jesi uzbuđena, malo imaš tremu. Malo jesam. Znači, samo legneš, ovde staviš glavu i zatvoriš ovo. Aha. Kada legneš. Eto, to je to. Hajde, uživaj. Hvala. Elmedin je završio sa masažom, jesi li spreman? Gotovo. E, obučen? Obučen. Ljudi, ovo je... Kako je bilo? Čekaj, jel te bolilo te tu rame, jel? Sad je ona sve uradila da me ništa ne boli. Ništa te ne boli više. Pokrećeš ruke normalno sve. Znači, ljudi, uplaćivam Jani kurs
za masažu, sad da me masira. Znači samo u beauty secret. Ovo je nevjerovatno. Ili ćeš da uplatiš kurs ženama svojim? Ženama? Stvarno, jel stvarno hoćeš to? Hoću. A što ne bi ti upisao kurs pa da masiraš ti njih? A, ja znam njih masiraju. Stvarno? One to znaju. A, znači i to dobijaju kod tebe? Znam njihove sve tačke, šta trebam izmasirati tu. E, medine, nisam na to mislila. Mislila sam na masažu leđa. I ja sam mislio na leđa, ja. Opasan je ovaj El Medin. Uživao si? Znači, ako me one ne budu masirale, treća žena će sigurno masirati ljudi. Čekaj, to je sad kao neka ucena. Mora me jedna masirati ovdje. Pa dobro, sigurno je da će pristati pre da te masiraju. Ne, perfektno. Nego da dovedeš treću ženu. Pa onda ne kući masira. Jer si uspio nekako da si došao na korak do toga da ih ubediš da prihvate treću ženu? Pa svaki dan ubjeđiva. Svaki dan ubjeđiva. I neće. Pa sve nešto, ono, ajde kao složit ćemo se, pa za sat vremena, ma nema ništa od tebe. Aha. Ali si ti uporan i dalje? Ja ću biti uporan dok sam živ. Čekaj, ne planiraš da odustaneš od te ideje? Neću nikada. A šta će ti kad imaš dve ovako divne žene već? Nema veze, nek imam i treću. Pa što onda, gdje je treća, onda će biti četvrta? Neće četvrta, dosta tri. A što baš tri? Pa eto, zato što četvrta, onaj, da ovi ne čekaju dugo sad. Znaš, ovako treća žena kad bude, onda će to biti ono svaku treću noć, jedna od njih je kod mene. Pa i ovako ti je svaku drugu noć. Dobro, ali da budu nije svaku ti dovoljno. Treću, nek malo odmori. Nikad neće nešto biti muškarca. El Medine, vidjet ćemo da li ćeš uspjeti u toj svojoj nameri. Ali ja mislim da je bolje i bezbolnije za njih dve da ti lijepo naučiš njih dve da masiraju i da... Tako će biti. Da, i da ne mora da dođe ta treća žena. Pa vjerovatno, Jana, šta ti kažeš na ovo sve? Hoćeš naučiti ti masirati ili da treća dođe? Ja naučim svemu. Ona će se naučiti svemu, znači, samo da treća ne dolazi. Čekaj, pričala sam sa njima, kako reaguju ljudi na ulici kada te vide, slikaju se sa tobom, jel ti kažu nešto? Pa kažu, sti onaj sad vi žene, još ja kačke pobucam, spustim glavu od mene. A, već si kao ona hollywoodska zvezda, kriješ to od fanova? Tako nešto. Što? Šta, nezgodno, mi nisam na to radio. A, malo ti je neprijatno. Malo mi je neprijatno. Ne želim da budem ko sam ko ja, znaš. Da. Želim da ostanem jedan El Medin kač koji je bio i prije ovu. Koliko ti se sada promijenio život kada vidiš koliko i tvoje žene uživaju? Toliko je se promijenio da nisam mogao ni zamisliti da će to tako biti. Znači, da sam zamišljio, ne bi mogao zamisliti ovako. Jer znaš gdje je Fatima sada? Ne znam. Na solariumu. Ljud spavljuće i kušti tako. Neće, tri minuta će biti tamo malo da dobije ten. Sad će Fatime kad izađe. A? On izađe crkinju. Mala dama da pređe da... Neće. Radioš li zbog njih, radioš li zbog sebe? Meni je glavno da su one sretne, jer one kad su sretne i ja sam srećan. Ajde, sad će i... Ja mislim da će sada Jana na tretman lica, ali tako? Da. Ajmo, ništa, ti sada se opusti malo to. Ramena, sve je to u redu, bol je otklonjen. Ajdemo dalje. Fatima, kako je bilo? Stvarno? Na početku ono hodna ga stekla, a kasnije je bilo prelijepo. Čekaj, jesi li se nekada sunčala kada je leto, pa izađeš ispred kuće? Nisam. Čak i to nisi se... Samo krompir i grahe. Eto, ima sunča. Znači, nema uopšte prostora niti mesta za neko uživanje ili udovoljavanje sebi. Nema. Hoćeš li doći još koji put na Solariju? Pa, voljava. A, jel da? Divno, sada ti je onako toplo. Yes. Bila si tri minute na Bahamima. Ja. Divno. A ništa, čekamo sada da vidimo kako će biti na tretmanu lica. Dobit ćete i poklončiće. Tako da ćete moći da se maskate. Pa ćemo da vidimo od posle i da se prošetamo kroz Sarajevo. Tako da se ja radujem ovom danu i narednim danima sa vama. A znam da to i svi oni koji nas gledaju jedno čekaju. Ništa, kad te vidimo trapno lica. Šta ti ne da ideš? Super si, šta ti vali? Ne kaže mi, evo sebe tresi samo. Ne, ništa, idemo, radimo. Jesi dobro, ja inače to kad radiš, nemam. Čekaj, ja snimamo. Ajde, li vi snimate? Krenuo je tretman. Kako kožu ima Jana?
Predobro. Ekstra, baš se bojim da više ne... To je u stvari najviše genetika, jel' tako? Da. Jana, kakav je osjećaj? Lijepo. Vidiš, dobila si kompliment. Ja mislim da je najveći kompliment za ženu kada je kozmetičarka kaže da ima fantastičnu kožu. Tako je. Hvala. Hvala. Uživaj. Neću te više smarati. Čekaj, što sada radimo enzimski peeling? Da ti sam ugodila. Radimo čišćenje lica, znači skidanje već stoča koji se nalazi na koši. Kako se osjećaš, Fatima? Lijep. Ugodno? Mhm. Malo mi fali da zaspiš. Mhm. Nemoj zaspati. Čekaj, ti još jedna ženja. Ej, ali čekajte, nije to sve. Čekajte, ovo je moje. Imam jedno iznenađenje još za vas. Rekla sam vam, idete na žičaru, sada da uživate vas troje. Moram da zagrliš obe žene, jel se neko plaši visine? A? Jel se plaši neko visine, ne? Plaši se one obje visine. Imaćete, kad krenu da se ljube, ne znam ko će koga pre da poljubi. Drži ih za ruke. Ne moraš sada neko da odete na žičaru. Imaćete, to je sigurno jedan od najromantičnijih momenata. A ja imam još jedno iznenađenje za vas. Od našeg direktora Saše Mirkovića, koji brine o vama, koji misli na vas i na vašu decu i koji je više puta pokazao, pa evo i samim ovim što snimamo sve ove emisije, što snimamo ove reality sa vama, koliko želi da vi živite lep život i još lepši život nego što ste živeli, ali ne misli samo na vas, nego misli na vašu decu. I pošto Saša najviše na decu misli, divan je. I sam je divan otac, i vi ste pričali koliko vodite računa o tome i kako pratite decu u školu. Ja ću vam sada dati od Saše Mirkovića koverat da kupite deci poklone za novu godinu. Ja sam ostao zatečen. Ovim putem želim da se zahvalim direktoru Saši Mirkoviću. To je jedan čovjek velikog srca, ljudi. Upoznao sam ga prije neki mjesec dana i tad sam vidio da je jedan veliki gospodin. Saša Mirkoviću, puno pozdrava za vas, hvala vam puno što nas gotivite, jer ja nemam druge riječi. Hvala vam od srca. Veliko hvala. Pa Tima će da se rasplače. Evo je dođi. O, vidiš kako je sve super, na sve mislimo. To je Saša na sve misli. Znači, ljudi, mi smo sad ispred. Na platovu smo, na žičaru idemo, ispunjavamo želju Fatimi, Jani i samo meni, jer koliko god si puta bio na žičari, uvijek te želja vozi da ideš opet, opet i opet. Još ćete biti svega, samo ostanite uz nas i pratite nas. Šta je joj? Šta je Fatima? Vidi dole iza. Ne smijem. Oh, kako ono krasiva. Je lijepo. Wow. Evo te Sarajevo. Evo ona zgrada gdje smo bili, vidiš dole. Na liftu. Ljudi, meni je srce puno, vjerujte. Mi je srce tatka. Pogledajte ovu ljepotu.
Evo ide stup, sad će se ona malo... Sad vaš vid. Jaja. Gledaj li potičević. Kako je vama, hajde? Oj. No što ovo je? Ima izaći, jel? Da izađi ima. Ide ima. Šta je? Ovo je ružna sanka. U stubu vam je bolj. Ovo je stup. Ide. Gledaj ljepoti. Da. Imamo dole pogled na vječnicu. A spuska nije piškom? Pješko, hoće se pješke ljudi spustit, Jana. Oj, Bože. Čovječ, kako je lijepo. Eno mi vidiš dole nas jedno. Eto. I kako se vama čini ovo, ajde. U mene duh zahvatilo, ja te dešat ne mogu. Ti hoćeš skoro skazati što pješko. U jedno vrijeme ti lijepo i... Je strašno. Je strašno, a tebi? Isto. Isto. U jedno vrijeme prelijepo, stvarno gledat ovo sve, a u drugom malo strah. Jel, smijemo ustat, ne smijemo? Nemoj sjeti, pa ustat. Ne daju mi ljudi ustat. Onaj... Mene danas bilo perfektno. Ovo je početak, jel, dana. Šta će se još svega izdešavati, šta ćete vi još svega gledat. Biće tu neki snimaka koji vam nećemo odmah otkrit. Nego ćemo vas držati kao malo u neizvjesnosti, da se vi nadate tome, ali ćemo mi ispoštovati i dobit ćete nove snimke. Znači ljudi, ko nije bio i ko je bio Bujrum u Sarajevo, Bujrum na Žičaru, uđete u Sarajevo, izađete na Trebeviću, pogled imate, znači, kad dođete, sami se uvjerite, jer ovo se ne može opisati riječima. Nemoj, ali mislim da se sad uz tebe ovako osloboditi sini. A ti znaš da je me strah. Eno, ovdje imamo kulu neku. Vidiš tamo, dvorac. To je čovjek kad osnijem harem žena, onda ću tamo otići i... Da, konečno. Ja. Da. Gledaj kako je lijepo. Ide ovo, je rane, brzo. Nije to, je to. Evo, mama draga, šta je ovo? Jao, ljudi, što je ovo ovako? Ja ne znam što je, Jana je bila hrabra. Rekla je da će sa mnom ići u smrt, da vidite, boji se žičari. Hršo. Znači, nisi više. Evo, nije me strah ustavila, ali ona me isprepada. O to što će se biti strah, vidiš? Eno, vidimo tamo, jel ono Koševski stadion, ja mislim. Jest, Koševo. Gdje? Stadion. Mhm. Šta ono? Futbal igra. Ovdje igra Ukrajina, Bosna, znači. Ićeš ovdje. Znate, ne. Ovdje ćemo doći gledat. Dvoglede uzvijeti, prati. Mhm. Ja sam vas tu protim, kad će nas opet zalivati. Jaj, kako je ljudi, dobro. Predobro. Eto, prosto, valdjeće. Lijepo baš. Znači, hvala Hype televiziji još jednom Dušice ovim putem. Znači, sa žičare iz kabine imaš veliki poljubac od mene i vidimo se sutra. Zajedno jedemo, zajedno pijemo. Jedva čekam ti ponovo vidim, hvala ti puno. Veliki pozdrav ide za Sašu Mirkovića koji je sjetio i moje djece, jel, u ovom svemu, u svim obavezama, on je sjetio i moje djece. Hvala puno, hvala od srca. Pratite nas još, gledajte nas za više informacija, za više videa, samo ostanite uz nas. Riga krisiva. Mhm. Da. Šta ako nestade struje, stali? Nijed, nije stali, te što? Ako nestane struje, onda je, moramo noći tu ovdje spavat. No, znači da budemo spavati. Budemo spavati. No, a što djelati? Gdje dođe pionijska dolina? Pionijska dolina dolu Sarajevu dođe, vidiš kako je lijepo. Ja nisam iz Sarajeva, tako da ne znam sad da ti objasnim gdje dođe. A Zetra? I to isto dolu, prolazili smo s autom i rekao sam ti ovdje Zetra. Aha, to je to. I sve si vidjela,
I ovo, gledaj pogleda, vidi pogleda. Vidi predna gore kako nam baš... Ja. U mene prosto nije zvuk. Vidi, on je pukla sajla, jel? V smisli, ona pukla, ona ničeho tam ne pukla, čo te vod eto vode? Jo. Evo, sad će nas opet malo... Zavaj. Ište, me nalomu on je. Evo stuba. Aj, mama draga, šta je ovo? Dobro je prošlo. Kak se osjećaš? Vidi ona tamo, no. У меня, понимаешь, нет слов. Я просто, у меня столько восторга, такая красота. Это... Без текста? Вообще, просто не могу, ну, тебе объяснить мое чувство сейчас. Ну да, сними там, Яна, кока. Такое, понимаешь, как будто вот, ну... Просто, ну, без слов. Не могу выразить словами. Знаешь, что я проблема? Вот, что не види вишница. Очень, да, вот это вот проблема, а что... Има вишниц, то е мало. Али буквално видиш кое су куће, са се види... Реко, все една на другу, ако... А није... Баш много има, није са никад у животу више куће видела. Значи... Ето, сад си видела. Прелепо. Сад јеса. Ми вот сегодня здесь вот... Сейчас... Катаемся, как говорится. Но ты обязательно еще привезешь потом покататься на сцене. Да, дожим, ой, когда Сузана дожит, у него еще будет сюрприз вот. Да. Он, нечему и речь, что я само идем в Сараево, и он ее доведем ту. И... Ну так она, ай, посмотрит. В телефон и увидит, что мы с тобой катались здесь. Я спрелею по джабу. Да. Видишь, все природа, все природно. Я. Знаш колко ljudi za vikend, za praznik izađe na Trbević samo da bi svježi vazduh uzeli u sebe. Vidiš dol kako je tmurno, već polako ono, što zato što je zagađeno, što puno auta ima, gore je sama priroda, baš. Perfektno je stanje. U tebe ne zalažavaju tuše? Mora, to je pritisak. Nisko, visoko. Sam malo ono, iz tu avionu. Прелепо, люди. Очень. И он самолет летит. Два. А как се каже самолет на босанский? Ну, авион. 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 Хотела сказать геликоптер. Ты какой у вас вертолет? Да. Ух ты. Это сейчас он развернется. Кочи, ага. То и то, ага. Znači ljudi, mi smo došli na Trbević, nalazimo se na samom vrhu Trbevića, znači olimpijskoj planini. Ovo je kabina, znači, koja je se koristila na olimpijadi. Pogledajte tu ljepotu. Ja bi se čak volio u njoj voziti nego u ovoj novoj. Imamo još za vidjet ovdje, pošto je olimpijska planina, bob stazu. Malo ćemo prošetati da vidite tu prirodu i taj pogled sa vrha Trbevića. Ovo je nešto što se ne može opisati riječima. Dođete, uvjerite se, vidite, probate i vjerujte mi, rećete da sam bio u pravu 1000000%. Ovo je nešto što će meni ostati u sjećanju cijeli život moj. Nizak ljudi, ovaj ram, ne vidim ništa, ovdje mi dođi u oči. Treba se popijet ovako ovdje. Nemoj se sad vidim, sad vidim, vidi kako je. Ovo je Sarajevo, Jana. Naš. Može znaš. Je lijepo. Da. Ajde, rec. Očin kresiva. Ovaj ram sam trebaju spustiti. Evo vidi da ne vidim Sarajevo. Dođi vam. Vidim sam brda. E sad vidim. A, jes lijepo ljudi moji.
Vidiš a, kako? Ljudi, Boži, žene moje, mora to ovdje doći da vidite. Pogledaj, mlači, pelvis. Čovječe, draga. Jel osjetiš, Jana, dođi van. Idi sutra. Idi sutra. Jel osjetiš svježinu vazduha na ovoj planini? Mhm. Punim plućima, baš vidiš je čovjek. Ja. Gde mi recite, jeste vi happy danas? Konečno. Koliko ste happy? Mnogo. Mnogo. Ljudi moji, ovo je nešto perfektno, perfektno. Perfekcija živa, znači. Od svega u Sarajevu što sam vidio, što sam, a dolazio sam u Sarajevo više puta, ovo je mjesto koje uvijek poželim da ponovo dođem. Da. Znači, ovo je to mjesto koje me privlači, koje me vozi. Ja sam samo Jani rekao i Fatijemi, kad odijete jednu na žičaru, bit će strah, ali ćeš drugi put sama ti doći meni reći, kad ćemo mi opet na žičaru? Kad ćemo opet? Znači, evo vidite. Već pita kad ćemo, znači žičaru imaš opet sutra. Ljudi moji, znači, samo ostanite uz nas, pratite Hype TV, pratite Almedina Karića, donijećemo vam onu realnost, kako mi zapravo živimo, kako se ponašamo kad imamo pristup puno ljudi, kad hoće ljudi da se slikaju sa nama, kakvo je naše ponašanje, kakav je naš odnos sa publikom koja nas voli. Znači, uvjerit ćete se sve u to, mi vas isto volimo, puno pozdravljamo. Šta vi imate za reći? Ja hoću ti da skazati što ja vljubljena. Zaljubljena? U mene? Тебя это 100%, а я тебе говорю, вот это место. А у Жичару 50%. Ну? Ты? Утро 100%, но Жичару исто 100%. Значит, она се двоми измеѓу мене и Жичаре. Мемо, мемо. Добро мемо. Она е, Жича ќе вас мемо. Šta je to on tebi radio, pa ti 100% ostavila i mene i Žičaru. Ništa, sad idemo na jednu kafu, znači na Vidikovac, restoran koji radi. Perfektan pogled imate i ozgovor, znači malo jednostavno da se opustimo. Ostanite uz nas, pratite nas, donijet ćemo vam još mnogo lijepog sadržaja. Yes. To je to. Idem. Tamo okolo, gdje onda idemo gore. Sad znamo smo gore, put znači, od tamo idemo.